U današnjim razglednicama saznajte. Proveravamo kakva je epidemijska situacija u Subotici. Kako da obavite bezbednu kupovinu stana i na koje tačke ugovora posebno da obratite pažnje. Gde i kada možete proveriti da li je dečije autosedište ispravno, ali i pravilno montirano. Ne propustite razglednice. Večeras od 18 časova na našem prvom programu.